Srele se dve prijateljice posle dužeg vremena i neminovno počele razgovor o uspešnoj deci. Prva prijateljica priča. Moja ćerka je uvek bila dobro dete, odlična učenica, vrlo uspešna studentkinja. Kad je završila fakultet, zaposlila se u velikoj inostranoj firmi, pokazala sve svoje vrednosti i počela brzo da napreduje. Najprije je počela kao obična službenica, ali je brzo napredovala i postala šefica. Međutim, kako puno vredi, sada je ljubije majka, pomoćnica direktora. Ja se eto hvalim, a ne pitam gde je tvoja ćerka, kako je, šta radi. Odgovara druga. Pa, kako da ti kažem. Moja je ljubavnica direktora jedne moćne firme, ali i ja ne umem tako lepo da opišem kao ti. Leži Mujo na trotoaru, a pored njega stoji kutija i tabla sa natpisom paralizovan od rođenja. Prilazi neka žena, stavlja pare u kutiju i kaže mu, moglo je biti i gore, mogli ste biti slepi od rođenja. Mujo odgovori, kad sam bio slep, uvalili mi neke lažne evre, za malo nisam na robiju zaglavio. Leži tašta u bolnici na ispitivanjima, a to baš potrajalo. Nestrpljiv zet odluči da ode do bolnice i potraži njenog lekara. Sačeka ga u hodniku. Izvinite doktore, šta se događa? Kako je moja tašta? Doktor duboko uzdahne, ne znam kako bih vam to rekao. Znate, ja znam da vam je to tašta, pa mi je teško da vam kažem istinu. Eto, moram da vam saopštim ono najgore. Zet odmahne rukom, slobodno kažite, šta je tu je. Doktor klimne glavom. Nije joj ništa. Prolazi kondukter vozom i viče. Karte na pregled. Prilazi jednom klincu i kaže, mali, imaš li kartu? A klinac C, ja sam Srbin. Kondukter se kiselo nasmeje i opet, ok, ali imaš li ti kartu? A klinac, ali ja sam Srbin. Kondukter popizdi, ma zabole me šta si, ima da letiš bez karte. Na prvoj sljedećoj stanici izbaci on klinca iz voza. Stigne voz na glavnu stanicu, izađu svi putnici, a kroz voz prolazi mašinovođa. Prilazi kondukteru i kaže mu, brate, da nisi video mog klinca. A kondukter se lupi po čelu. Jao, brate Srbo, izvini. Otkad tebe poznajem, više ne mogu ni da jedem, ni da pijem, ni da pušim. Oh, dragi, zar me toliko voliš? Ne, nego sam totalno bankrotirao. Brate, kako da je osvojim? Budi joj sve. Budio sam joj i mamu, tatu, babu i dedu i ništa. Ne vredi. Plavuša i drugarica putuju autom na godišnji odmor i na putu im pukne guma. Nisu uspjele da zamene točak i kaže Plavuša, ne uspevam nikako da skinem točak, pozvaću dečka. Drugarica je pita, a gde ti je rezervni? Ma, ne javlja se na telefon. Seoski policajac dežura na ulasku u selo pored znaka stop. Ne videvši policajca, gradski advokat prođe pored znaka i policajac ga zaustavi. Razmišlja advokat da je pametniji, obrazovaniji i mudriji pa će zajebati policajca. Policajac zatraži od advokata vozačku i saobraćajnu dozvolu i na pitanje advokata zašto ga legitimiše, policajac mu saopšti, niste stali, a znak je jasan. Piše stop. Ali usporio sam i video da nema nikog pa sam nastavio. Video sam, ali i niste stali. Ovako ćemo. Ako precizno definišeš razliku između usporavanja i zaustavljanja, odmah ćete dobiti dokumenta, a i platit ću kaznu. Dogovoreno, molim vas izađite iz auta. Advokat izađe, a policajac pendrekom po njemu nekoliko puta. Advokat se pobuni zbog primjenjivanja sile i prekoračenja službenih ovlašćenja, a policajac opušteno, onda drugar. Hoćeš da zaustavim ili usporim? Saznali panduri za birtiju van grada, gde se okupljaju vozači kamiona, autobusa, kombi prevoznici, taksisti na duge ture, ma skoro svi koji stalno voze. U birtiji piju i prave lom, a kada ponovo krenu na put prave haos u saobraćaju. Organizuju se panduri pred fajront. Sklone se iz vidnog polja i posmatraju. Nedugo po njihovom dolasku izađe jedan vozač, pa se sav tetura, zapinje, pada, pa ustane i ode do jednog auta, pokušava da ga otključa, ne uspeva i krene redom dok konačno nije uspeo da otvori jedan. Udje u auto i polako krene. Policija spremna upali rotaciju i zaustavi ga. Na osnovu očiglednog pijanstva spremili su test na alkohol, kad ono Dreger pokaza 0,0. Gledaju panduri pa sve ne veruju te ga na kraju upitaše. Pa kako to bre čoveče? Pola sata se teturaš, zapinješ i padaš po parkingu.
jedva si pogodio koji je tvoj auto, a test pokazuje da nisi uopšte pio. A, pa jebi ga braco, večeras sam ja glumio mamac za somove.